Zamislite da je noć i da se vraćate kući. Okruženi ste mrakom, a čudni zvukovi koji dopiru iz tame prate vas u stopu. Srce vam ubrzano kuca i polako vas obuzima strah, a onda kao da ne može biti gore od toga. Na mračnom putu ispred vas ugledate osobu koja se pojavila nijotkuda. Pitate se ko bi to mogao biti, da li je to uopšte ljudsko biće, da li se radi o priviđenju, da li je to paranormalno stvorenje, da li je to vila ili možda utvara. Ukoliko se radi o nadprirodnom biću, kako se odbraniti od njega? Dragi prijatelji, ovo je Vilin TV, kanal koji se bavi proučavanjem nadprirodnih pojava. U današnjoj epizodi čućete dve jezive priče naših prijatelja sa kanala. Ako pogledate ovu epizodu do kraja, saznaćete na koji način su se junaci ovih priča obračunali sa bićima koja su sreli u gluvo doba noći. Dobrodošli, dragi prijatelji, na Vilin TV, mesto gde su nadprirodne pojave naša svakodnevnica. Spremite se za prvu priču. Ima jedan zanimljiv događaj koji mi je majka ispričala. Desio se krajem 70-ih i početkom 80-ih godina u južnoj Srbiji. Glavni junak ove priče je otac njene prijateljice. Njen otac vraćao se s posla motorom. Radio je u Nišu i vraćao se kući iz druge smene. Krenuo je putem koji vodi za zaplanjska sela, odnosno za selo Taskovići, gde je taj čovek živeo. Čovek nije bio od onih koji se plaše i koji veruju u ove priče, ali eto, desilo se da upravo on doživi susret sa paranormalnim bićima. Taj susret se odigrao između Lazarevog sela i sela Taskovići. Čovek se vraćao tim putem, a već je bila ponoć. Vozio je lagano svoj motor, a onda na sred puta ugledao nešto vrlo jezivo. Na sred seoskog puta ugledao je tri neobične devojke, čije su bele haljine sijale u mraku. Odmah je shvatio da to nije normalno i da ovo nisu čista posla. Shvatio je da mu je jedini spas da proba da ih zaobiđe. Kada je pokušao da doda gas, kao za inat, motor se tog momenta ugasio. Ostao je sam na sred puta, ostavljen na milost i nemilost ovim misterioznim devojkama. Čovek se prepao i tako u strahu posmatrao devojke koje su mu se laganim hodom približavale. Devojke su mu prišle i rekle su mu sledeće reči: jedini način da produžiš dalje je da nas sve tri odvezeš do jednog mesta, naizmenično, jednu po jednu. Čovek nije imao drugog izbora i pristao je da poveze ove devojke do mesta koje su mu potražile. Koje je to mesto u pitanju, stvarno nisam siguran. Da li je to bio neki most, drvo ili kuća, nisam siguran.
Verovatno se ni taj čovek ne seća, jer su ga te devojke omađijale i iscrpele svu njegovu energiju. Prema njegovim rečima, dok ih je tako vozio jednu po jednu, one su se onako jezivo smejale i cerekale. Kosa mu se od strave podigla na glavi, ali je ipak nekako izdržao i odvezao ih do željene destinacije. Kada se vratio kući, od straha je drhtao kao prut. Bio je veoma bled, umoran i znojav, i te noći nije mogao da zaspi zbog pređašnjeg događaja. Jedva je uspeo da se smiri i kada je došao k sebi, ispričao je svojima šta mu se desilo. Svi su bili u šoku. Glavni akter ovog paranormalnog doživljaja je moj otac. To se desilo pre oko 20 godina. Tada je radio kao čuvar na jednom mestu koje je udaljeno nekoliko kilometara od našeg sela. Kao što i sami pretpostavljate, radio je noću. Otac je dosta slušao priče o raznim prikazama, a i sam je nekoliko puta to proživeo. Ovaj doživljaj je jedan od jezivijih. Jedne noći je krenuo kući sa posla i na putu zatekao veoma jeziv prizor. Ugledao je neku utvaru koja lebdi iznad puta. Ta utvara je nosila neki beli čaršav, nije imala noge i, kako otac kaže, lebdela je naokolo. Taj prizor mu je oduzeo pamet i nikako nije mogao da pogodi put. Kao da ga je ta utvara omađijala i vodila naokolo. Ni sam ne zna koliko dugo je lutao naokolo, trudeći se da nađe put kući. Prema njegovim rečima, on je uporno pokušavao da se otrgne kontroli ovoj utvari. Otac se onda okrenuo nazad i krenuo u suprotan smer. Ugledao je svetlo sa zgrade gde je radio i odlučio da spas potraži tamo. Citiram očeve reči. Okrenem se nazad, vidim svetlo sa zgrade, a kad krenem prema zgradi, ne mogu nikako da pogodim put, iako sam tuda prošao 1000 puta. Oca je uhvatila panika i strah i osjećao se vrlo umorno i slabo dok je tako lutao vođen zlokobnom voljom utvare. Ni sam ne zna kako je uspeo da se spasi od te utvare. Na kraju je ipak uspeo da se vrati u zgradu i da uđe unutra. Tu je bio njegov kolega koji ga je dočekao zbunjenim pogledom. Otac mu je ispričao šta mu se desilo. Kolega je bio u čudu i nije mu poverovao. Ovo je istinita priča. Ko veruje, veruje. Otac je tu ostao sve do jutra, a kad je svanulo, krenuo je kući. Nečiste sile poput utvara i vila mogu promeniti čovekovu percepciju. Koristeći se svojim moćima, nečiste sile mogu zavesti čoveka i naterati ga da luta naokolo noću. Čovek, omađijan, ne može pronaći pravi put i uglavnom biva izgubljen u šumi ili na drugim nepristupačnim mestima. Ukoliko zle sile steknu punu kontrolu nad njim, mogu ga čak i usmrtiti, tako što će ga odvesti do provalije ili ga udaviti u reci. Pojedini susreti se nisu završili tragično,
kao što je bio slučaj u pričama koje ste sada čuli. U prvoj priči čovjek je sreo bića koja su verovatno bile vile. On ih je vozio do mesta koje su mu one rekle. Tom prilikom je osjećao ogroman strah, a kao posljedica ovog susreta, on je izgubio snagu i osjećao se veoma umorno. U drugoj priči, nečista sila se poigravala sa čovekom na taj način što ga je vodila naokolo u cilju da ga skrene s puta. Čovek nije mogao da nađe put do kuće, ali je nekako uspeo da se okrene nazad i da se vrati do mesta gde je radio. Pitanje je kako reagovati u ovakvim situacijama. Kako se obračunati sa ovim bićima? Šta biste vi uradili da ste doživjeli susret sa ovim nadprirodnim bićima? Ukoliko se sećate, već sam ispričao neke slične priče poput ovih, gde su junaci sreli bića za koja veruju da su bile utvare. Ukoliko niste gledali tu epizodu ili želite da se prisetite tih priča, možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu. Zamislite da je noć i da se vraćate kući. Okruženi ste mrakom, a čudni zvukovi koji dopiru iz tame prate vas u stopu. Srce vam ubrzano kuca i polako vas obuzima strah. A onda kao da ne može biti gore od toga. Na mračnom putu ispred vas ugledate osobu koja se pojavila niotkuda. Da li su to bile tri vile iz prve priče? Da li je to bila utvara iz druge priče? Koja god bića sreli, verujte, taj susret nije nimalo prijatan. I možda je najbolje izbjegavati da noću bilo gde idete sami. Nikad ne znate koje paranormalno biće možete sresti. Hvala našim prijateljima sa kanala na sjajnim pričama koje su mi poslali. Hvala vam od srca. Ukoliko ste i vi doživjeli nešto slično ili znate priče iz vašeg kraja, slobodno napišite dolu u komentarima. Zaista bih voleo da čujem vaše priče. Još jednom hvala prijateljima na ovim pričama. Dragi prijatelji, hvala vam na pažnji. Nadam se da su vam se dopale priče koje ste čuli u ovoj epizodi. Ukoliko jeste, zamolio bih vas da lajkujete klip i da ostavite svoj komentar. Novim prijateljima kanala želim toplu dobrodošlicu. Ukoliko volite ovakve priče, onda je ovo pravi kanal za vas. Zamolio bih vas da mi učinite uslugu i da se subscribeujete na kanal. Ovo je Vilin TV, mesto gde su nadprirodne pojave, naša svakodnevnica. Vidimo se vrlo brzo i družimo uz nove, paranormalne priče. A do tada, pozdrav!